Judo klub Pirot u subotu je obeležio jubilej, 10 godina uspešnog postojanja i rada. Specijalni gost proslave bio je Živko Gocić, selektor kadetske vaterpolo reprezentacije Srbije. Pozdravljajući naše judiste, istako je da je prelepo što se bave sportom i da će kao i on taj period svog života pamtiti. Ceo taj put je bio jako težak i bio je puno klicanja i tako dalje, ali to je za mene do sada u životu sigurno najlepši i prelep, predivan period mog života. Predivan period mog života, stekao sam mnogo prijatelja, proputovao sam mnogo zemalja, ne znam i šta sam da vam napravim od tih stvari. Tako da ja svima vama od srca želim da se bavite sportom, da radite ono što volite, naravno ni u kom trenutku ne zapostavljajući i školu s druge strane, i od sveg srca vam želim da sutra, ukoliko mogu, ukoliko je to moguće, ukoliko bude bilo prilike za to, predstavljate svoju školu, svoj grad, svoj klub, pa i svoju zemlju na najvećim svetskim, evropskim i olimpijskim takmičenjima. Povodom jubileja nagrađeni su najbolji takmičari judo kluba Pirot. Nagrade su dobili Danica Ćirić, Nađa Antić, Nikola Manić, Veljko Tričković i Veljko Denčić kao najuspešniji među njima. Ja sam pre svega srećan i što sam dobio naravno ovu nagradu i što sam postigao mnoge uspehe za ovaj klub, za moj rodni grad pre svega. I želim da se zahvalim i treneru koji je bio tu uvek uz mene, koji nekad ume i da povisi ton, ali pre svega je želeo da me nauči kako da budem čovek, ne samo dobar sportista, ali i dobar čovek, dobar učenik. Trener Dragan Zdravković ističe da su se u minulih 10 godina svojski trudili da dostojno reprezentuju Pirot. U ovom proteklom periodu, unazad u ovih 10 godina da kažem, mi smo se na svojski trudili da prezentujemo pre svega nas, klub, a i naš grad koji sami znamo na neki način učestvuju u realizaciji svih ovih projekata. Ja sam zadovoljan, naravno, bila je situacija kada smo mogli i sigurno da donesemo bolje odličje, ali sport je to, naravno da neki put se i ne osvoji ono što se želi, što se planira, ali idemo dalje. Pred ovom decom je jedna prelepa budućnost i pred ovim takmičarima koji odlaze, svi oni će nastaviti da treniraju u nekim drugim klubovima, i ja se nadam kroz par godina kada završe studije da nam se eto vrate, da ovde mogu da rade u klubu, vrate su im naravno uvek otvorene. Svečanost obeležavanja desetogodišnjice judo kluba Pirot imaju u subotu i radni deo. Mladi judisti pokazali su svoja stečena znanja polažući za pojaseve. Po onome što su pokazali u Sokolani, za budućnost ovog kluba ne treba da brinemo.